obnovljene odnose. Da. Dobroveče, grad i mi, 15. maj je, još uvek nije gotovo. Jeste da se prilično smiruje epidemija koronavirusa, međutim, svi smo i dalje na oprezu. Gospodin Miloš Vučević, gradonačelnik Novog Sada i večera sa nama. Gospodine Vučeviću, dobroveče. Imate, mi smo se raspričali pre početka, a objasnit ćemo gledalcima o čemu smo pričali, o graditeljima. I ovaj 15. maj je bio u tom znaku da se vraćamo polako na staro. Veliki infrastrukturni projekti se očekuju u Novom Sadu. No, o tome ćemo nešto kasnije. Imate podatke za Novi Sad. Kakva je trenutna epidemiološka slika? Rekao bih da je povoljna. Nismo imali ni jednog novo zaraženog u Novom Sadu u poslednjih 5 dana. Je li tačno da oko 300 ljudi dnevno testiraju? Pa oko 300 testiraju, da. Ljudi koji se bave time, i Dom zdravlja Novi Sad, i Institut za javno zdravlje Vojvodine, da ne pogrešim, moguće neke druge klinike, ali sve to ide objedinjeno na laboratorijsko ispitivanje. Imamo jedan dobar trend, to ne znači da je gotovo i niti sam ja pozvan da kažem da je epidemija prošla, koliko smo razumeli, i lekare kao sastavni deo kriznog štaba na republičkom nivou potrebno je 28 dana u državi da nemamo nikog zaraženog da bi se moglo reći da je epidemija prošla. Ali dobar trend imamo u Novom Sadu. Prosečno se nešto više od 300 ljudi testira dnevno u gradu, što je neki prosek u odnosu na republički broj, odnosno prosek na državnom nivou koliko se ljudi testira. Kada pogledamo broj stanovnika Novog Sada, onda je to taj broj. I kad ponavljam, po podacima koje ja dobijam svako jutro, nemamo ni jednog nova zaraženog u toku cijele ove nedelje. Covid ambulante sve rade po režimu koji je i ranije bio, i svi koji osjećaju simptome i dalje na ista mesta mogu da se obrate. Još uvek funkcionišemo u tom, da kažem, ritmu kao što smo funkcionisali za vreme vanrednog stanja. Govorimo o zdravstvenim ustanovama i dalje radi otvorena je i privremena bolnica na Sajmu, ali sad taj broj pacijenata već pada. Mislim da se lagano približavamo i broju 20 i onda će naravno krizni štab na državnom nivou odlučiti da li ćemo gasiti te privremene bolnice ili nećemo. Nije to odluka grada ili Sajma, nego kako bude na državnom nivou odlučeno za sve privremene bolnice, tako ćemo i postupati. Ali imamo dobar trend. Svaki dan nam se po 2-3 pacijenta smanji i što najvažnije, nemamo nove pacijente, što je mnogo važno. Ponavljam, privremena bolnica na Sajmu pokriva celu Vojvodinu, odnosno teritoriju ove pokrajine, ovog dela Srbije, Vojvodine. I to su sve dobri podaci, što ne znači da treba sad da kažemo da se ne postoji. A mislim da smo se preterano opustili. Ako me pitate, mislim da gotovo niko ne nosi maske gde sam ja video. Sad ne kažem, da ne bude, da to mi kažemo koji smo u studiju, ja imam masku, tu mi je maska, iskino sam zbog ove udaljenosti i došao sam sa maskom, ali dobro, nadam se da neće doći od neke eskalacije. Da se mi nećemo previše opuštati, iako smo možda u nekim momentima previše opušteni, ali prosto smo obavezni da i dalje upozoravamo da opasnosti i dalje postoji i da treba da budemo oprezni. Novi Sad se sporije otključavao nego što se mi lično opuštamo posle svih onih 52 dana, je li tako, vanrednog stanja. Vrtići su počeli da rade, videla sam da su iz Uprave radosnog detinjstva čekazali manje dece nego što je planirano, ali da ni oni nisu očekivali da će sve tako dobro funkcionisati, ta saradnja i sa epidemiolozima i sa roditeljima. Jedno pitanje od roditelja. Mislim da je to problem postoji i u Beogradu i u drugim gradovima, prvenstveno u Beogradu. Htela sam to i prošli put da vas pitam, ali prosto nije logično da neko ko nije prijavljen kod poslodavca može od tog poslodavca da dobije potvrdu za boravak deteta u vrtiću, znači potvrdu da ima radnu obavezu, i ti roditelji nisu mogli da dovode decu sad u vrtić. I videla sam da gradska vlast Beograda pisala resornom ministru i da od ponedeljka u Beogradu roditelji koji i bez potvrde o stalnom zaposlenju mogu da dovedu svoju decu u vrtić. Šta je sa roditeljima novosadskim koji ne mogu tu potvrdu isto od poslodavca dobiju? Da li će moći i oni da vode decu? Samo da napravimo jednu kratku retrospektivu. Za tok ove nedelje, kad su počeli da rade obdaništa u Novom Sadu, možemo da kažemo da sve funkcioniše u okviru ovih mera i u okviru ovih okolnosti zaista vrlo dobro. Iako nam je delovalo sve previše komplikovano. Imali smo prosečno oko 1500 dece mališana u objektima radosnog detinjstva. Govorim samo o gradskim obdaništima, ne govorim o privatnim. Izvršena je kontrola prosvetne i sanitarne inspekcije svih objekata
predškolske ustanove. To je pre nego što je u ponedeljak pušteno u rad sve? Ne. Kontinuitetu je trajala. Ne, naprotiv, da ne bude kad su prazni objekti pa da se prekontroliše. Dobro. Nego i prosvetna i sanitarna inspekcija kontrolisala kako se primenjuju mere i u toku rada, i u toku čuvanja i rada sa decom. Da li se sve mere primenjuju i na ponos svih Novosađana, Novog Sada i ne mogu da tu ne budem i subjektan, mene lično i naravno zaposlenih u radosnom detinjstvu iznad svega, sva naša obdaništa su dobila odlične ocene. To je na ponos, vidite, posle 2 meseca pauze, da vratite režim rada u potpuno jednom drugom ambijentu, da imate par dana to da sve spremite i da imate sve pripremljeno, to je na ponos zaista radosnog detinjstva. I svaka im čast na tome i svim zaposlenima rukovodstvu radosnog detinjstva. Što se tiče ovog drugog pitanja, ja ne mogu da kao pravnik, ali pre svega kao građanin, da podržavam stav da mi prihvatamo da na neki način legalizujemo radni odnos na crno. I ne mogu da favorizujemo taj odnos da kažemo dobro, mi smo svesni toga. Ima to kao kad bi rekli mi smo svesni da ima droge na ulici pa se nećemo boriti protiv toga. Ne, mi moramo se boriti protiv toga. Da je za mene apsolutno neprihvatljivo da je bilo ko neprijavljen, a da radi. I da pozivam sve oni koji su u takvom odnosu prijave inspekcije rada. Prijave gradskoj kući, mi ćemo svi stati za njih da se izborimo sa takvim nesavesnim poslodavcima. Apsolutno. Tu mora biti beskompromisna borba. Zato što i taj neprijavljen radnik, ne samo da je lično oštećen, jer mu ne ide staž, nema zdravstveno osiguranje. Evo te ne može da donese ni tu potvrdu čak. Nego smo oštećeni svi mi, jer nema poreza na zarade. Jer nema u budžetu više para upravo za obdaništa. I za nove puteve. I za kulturne sadržaje. Tako da, apsolutno je to za mene neprihvatljiv odnos prema ljudima koji rade na nelegalno. Ali mi ćemo nešto drugo da radimo u Novom Sadu. Mi smo danas popodne imali telefonski razgovor sa Ministarstvom prosvete. Od ponedeljka će Radio Statistika izvršiti novu anketu roditelja da vidi koji je stepen zainteresovanosti da se dalje šire kapaciteti Radio Statistika, odnosno da otvaramo što veći broj roditelja, odnosno mališana, objekte radosvatistva. Pri tome moramo voditi računa opet da zadržimo one kapacitete u okviru kojih možemo da sprovodimo preventivne, odnosno zaštitne mere. Dobro, sad ima prostora, ali nisu ti kapaciteti popunjeni kako ste planirali? I ulazimo u letni period kada se mi u proseku krećemo oko 2.500 dece u letnjem periodu idu u obdanište. Znate da i vi kao roditelj da se mahom onda obdaništa koncentrisu par objekata, da ne rade sve objekte, da se kreće, da se deže. Dobro, sad je ovo leto nama poremećeno na neki način i godišnji odmori. Da ćemo mi da radimo u Novom Sadu, da izvršemo novi krug anketiranja roditelja, da imamo ko je zainteresovan da deca dolaze. Ne sad ispitujemo jeste vi prijavljeni, niste prijavljeni, nego zaista da vidimo ko ima potrebe. Da li će ti ljudi koji su sad u bezizlaznoj situaciji, gospodine Vučeviću, svega smo svesni, borbe protiv sive ekonomije, sve je to jasno. Pa zato me zanima. Eto, da poručite njima da li oni koji, iako nemaju mogućnost da nekom ostave dete... Te patronažne sestre i vaspitačice nisu nikog vratili, ti pedagoze, nismo nikog vratili. Pa one su na usluzi Novosađana, pa nemojte zaboraviti da naša deca idu potpuno besplatno obdanište. Mi ne moramo da srljamo u otvaranje objekata, ne znam, zbog naplate nečega ili ovoga. Mi radimo to u interesu građana Novog Sada i vodeći računa pre svega o zdravlju i mališana i zaposlenih u radosnom tistu, naravno i roditelja te dece. Tako da, mi ćemo izvršiti novu anketu. Ne očekujem neki veliki bum. Imamo dobar trend, opet i za sledeću nedelju 500 mališana više prijavljeno. To je povećanje od gotovo 30% u odnosu na ovu nedelju. Znači, sa 1500 idemo na nekih 2000, možda i 2100 deca koje su najavljene, pošto zbog obroka moraju da se najave. Tako da vidite da se lagano vraća. Pokazne karte ne prodajemo bolje. Jasno, ajte samo da se vratimo na ove vrtiće. Ne očekujemo od vas kao od pravnika, od gradonačelnika da kažete da ćete kršiti. A da li će, znači to neće biti uslov. Neće biti uslov, hoćete to da kažete. Neće biti uslov potvrda od poslodavca. Vrlo predstavno. Mi ćemo anketirati ponovo roditelj, vidimo ko je zainteresovan da čuvamo decu. Bez obzira da li... Pa sve sam rekao. Dobro. Sve sam rekao, sam najšire i najliberalnije, a pri tome ćemo ovaj račun, mi ne smemo preći više od 50% u jednoj grupi, da bi mogli da imamo dovoljno uslova da bezbedno organizujemo rad obdaništa. Da ne ugrožavamo ni zdravlje vaspitačice, pre svega dece, ali obzirom da je ukazano i dokazano da su starije generacije
ovaj više uroženije, zato sam prvo rekao ospitačica, ali naravno su nam naši mališani na prvo mesto. Ali hajde kad ste već kod situacije na tržištu rada, danas je gostovao na RTS-u direktor Nacionalne službe za zapošljavanje i kazao je da prema najnovijim podacima na evidenciji Nacionalne službe ima 2000 lica manje zaposlenih samo za ova prethodna dva meseca. Kaže da je 15. marta na evidenciji bilo 515.000 ljudi. U ovom trenutku ih ima 513.000 i on je sam, gospodin Zoran Martinović, direktor Nacionalne službe za zapošljavanje, rekao da mu to deluje neobično, ali da je činjenica da nije bilo masovnog otpuštanja i da su mere vlade dale pun efekat i da je taj broj, odnosno taj podatak da nije bilo masovnog opuštanje važi za sve delove zemlje. Znači i za Vojvodinu i za Novi Sad, naravno ono čega smo i svi svesni da su svakako najpogođeniji turizam, ugostiteljstvo, hotelijerstvo i trgovina kao i saobraćaj kao grane privrede. Kakva je situacija u Novom Sadu? Koliko je bilo? Ovo je na 2000 na nivou cele Srbije. Ja sam u ponedeljak imao razgovore sa direktoricom Nacionalne službe filijare za Južni Bački okrug, Nacionalne službe za zapošljavanje. Donala mi zvanične podatke. Pa mogu vam kažem da su čak i bolji podaci nego što iko mogu da očekuje. Ne mislim da pričam ovde sada neke bajke i utopijske priče, ali nije se desio onaj scenarij o koji smo mnogi od nas ili većina od nas strahovala od takvog razvoja događaja. Pre svega će doći do nekog masovnijeg otpuštanja. Mogu vam reći zvanične podatke za, kao što mi obećao, za grad Novi Sad, zaključno sa 30. aprilom, znači sa četvrtim mesecom u godini, znači u Novom Sadu, na 34. odnosno kraj aprila, po evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, evidentirano 14.555 nezaposlenih, a da budemo ovako komparirano isti datum, 30. april prošle godine, znači bez korone, bez vanrednog stanja, u Novom Sadu 14.781 nezaposlenih ili 226, izvinjavam se, više nezaposlenih prošle godine nego ove godine. Dobro. To znači da ili nisu odjavili, nisu dobijali otkaz? Ne, to znači da je apsolutno manje ljudi dobilo otkaz nego što se predviđalo, ali to znači da mi imamo povećanje broja zaposlenih u toku cele 19. i početkom 20. da nama raste generalno broj zaposlenih. Mislim da se mi približavamo broju 160.000 zaposlenih. A kako tumačite one ankete koje su se pojavile da ima recimo 200.000 nezaposlenih tokom epidemije korona? Pa ne, ja vas pitam, su to možda ljudi koji su radili na crno? Ja mislim da su to bajke i projekcije nekih ljudi koji su politički ostrašćeni, ništa drugo, koji imaju neki politički interes. Ali to je apsolutno netačno. Pa neko bi vidio da ti 200.000. Neko bi vidio, neko bi pisao neko gradonačelnik. Plašite li se gradonačelnika? Evo ja ću vam reći koliko u Novom Sadu prijavljeno imamo. Zato što smo doneli odluku od onih 33.000 paketa, ostalo nam je 1700 paketa nepodeljenih. Hoću i to da podnesem izveštaj građanima. Iz raznih razloga. Neki su preminuli penzioneri, ranije, prosto po evidencija ni ažu, neki su ocelili. Prosto nismo mogli da uručimo od 33.000, ostalo je 1700 nepodeljenih. I šta ćete sa njima? Doneli smo odluku da podelimo sledećim korisnicima, odnosno građanima. To su porodice sa troje i više dece, prema evidenciji Centra za socijalni rad. To su samo socijalno ugrožene porodice sa troje i više. Znači, govorimo o socijalno ugroženim porodicima sa troje i više dece. Njih ima 353 porodice. Zatim, jednoroditeljske porodice, uglavnom samohrane majke, prema evidenciji Centra za socijalni rad, opet socijalno ugrožene porodice, govorimo o samohranim majkama, socijalno ugrožene po evidenciji Centra za socijalni rad. Takvih porodica imamo 534 i svi koji su evidentirani da su ostali bez posla za vreme vanrednog stanja u Novom Sadu i njih imamo evidentirano 650. I njima ćemo isto pružiti ovu podršku. A i taj se taj broj se sad opet ne poklapa sa brojem nacionalne službe za zapošljavanje? Ne, ne, poklapa se. Pa mi smo imali mnogo manji broj nezaposlenih. Ne, ne, poklapa se. Mi smo i sa ovim povećanjem od 650 za vreme varednog stanja, imamo opet manje 226 nego što smo imali prošle godine. Upravo vam to kažem, kakav smo imali dobar trend. I mislim da smo mi zaista približali se broju od 160.000 zaposlenih ljudi u Novom Sadu. A da vas podsjetim, 2012. je bilo 130.000, nešto više od 131.000 nešto. To vam je povećanje i zaista u ozbiljnim brojima.
gotovo 30.000 novih radnih mesta. Nisu to samo nova radna mesta, to su upravo i nova radna mesta, ali i legalizovanje nekih postojećih radnih odnosa. Tako da možemo da konstatujemo da su mere države... Mislim, obično kažete da su to mere... zaboravili, ono više novca u one pozicije od poreza na zarade. Naravno, tako da naravno to se osjeti po budžetu. Pa tu nema, ali tu nema laži i nema prevare. Tu ne možete da pričate i da se igrate nekim brojevima. Zato što ako imate više zaposlenih, vi imate automatski više u budžetu para od poreza na zarade. A mi imamo apsolutno kontinuitet rasta prihoda od poreza na zarade koji pripade lokalne samouprave, odnosno gradu. A kako će ti paketi biti podeljeni? Da li isto ćemo raditi kroz volontere i onda ćemo kraj maja ćemo podeliti opet za sve korisnike pomoći Centra socijalni rad i za sve penzionere sa nižim penzijama još jedan turnus paketa, nešto drugačije upakovan, ali sličnog sadržaja, rekao bi čak i možda i kvalitetniji sadržaj, ćemo podeliti, verujem, kraj maja ćemo dobiti prve isporuke da možemo podeliti. To smo kupili za vreme vanrednog stanja. Zahvaljujući... I zahvaljujući donacijama. To smo donacije kupili. I radi se u količini od 40.000 paketa. Tako da naše penzioneri i korisnici socijalne pomoći u gradu Novom Sadu kraj maja, početkom juna, mogu očekivati da dobiju novi vid podrške. I to je snaga Novog Sada i svih onih donatora koji su nam pomogli. Novosađana. Gospodine Vučeviću, plašite li se da će ta brojka, taj broj nezaposlenih se povećati s obzirom na to? Ne. Pa ni ne znate što će vas biti? Pa ne plašim se da će povećati, ja mislim da ćemo smanjivati, da ćemo dovesti velike investicije. Ali promenada ne radi. Promenada, recimo, sve radi. Autobusi krenuli, vrtići krenuli, parkovi, šetališta, šalteri rade. Pričat ćete mi to o elektronskoj naplati poreza, da li tu rok ističe. Znači, sve je proradilo osim promenade. Pa dobro. Prošlog petka ste rekli da očekujete tokom ove nedelje, evo petak, još jedan prolazi, promenade i dalje ne radi. Pa da vam kažem nešto. Bio sam izložen godinu i po dana kritici zašto promenade radi kroz vid, jako mnogo objekata u Srbiji celo i u Novom Sadu, da vam ja ne nabrajam objekte koje nemaju potrebnu dozvolu, šokirali bi se. A pričali smo jednom. Pričali smo da i o školama i o mostovima, svemu da ja ne pričam šta je sve bez upotrebne dozvole i da ne pametujemo svi. Da ne izazivate paniku. Ne, nego da ne morališemo svi kako sve nekad bilo i da mi ne lažu. I ta inače uvraženo mišljenje kako je sve nekad bilo pod konac. Pa nemajte, pa što smo uvodili 15 puta zakon o legalizaciji i sve vraćali i kako smo imali probleme, pola objekata neuknjiženih. A da ne apsolviram sada tu, elaboriram tu temu. Što se tiče promenade, ja sam i ovim pokazao da niko nije jači od zakona. Kao što smo poštovali zakon da su oni mogli da rade za vreme probnog rada. Kad isteko probni rad... 1. aprila, ako se ne varam. I ne mogu da rade. I to niko nije verovao. Svi su verovali. Sad ne gleda kroz prste kao što se pričali godinu i po dana. A zašto me sada neko ne pohvali ili me ne pohvala? Oni koji su me napadali medijski pre svega rekli zašto im dozvoljavate da rade. Ja sam rekao, kada bude istekli svi rokovi, ne budu li dobili upotrebnu dozvolu, mi ćemo ih zatvoriti. Mogu da imaju milione čega god hoće. Moraju zakon da poštuju. Ali ja mislim da treba da gradimo partnerske odnose sa svim investitorima. Mislim da su oni puno toga uradili. Njima bukvalno fali mrvica sad jedna da završe kompletnu dokumentaciju. Mnogo toga su uradili. Ponovit ću da im ja na tome čestitam. Meni su obećali da će završiti u par dana. Mislim da sada im treba jedno desetak ili 14 dana još sve da završe. Govorim da se izvrši tehnički prijem, da policija protivpožarna i građevinska inspekcija prekontrolišu i da onda krenu izdavanje upotrebne dozvole. Mnogo toga su uradili. Imamo još jedan objektivni uslov, samo molim vas, Sandra, brzo ću, vrlo važan uslov, odnosno okolnost, koju mi sad svi zaboravljamo i ne okrećemo se na nju, odnosno ne osvrćemo se, a to je da su zatvorene granice. A to je da je menadžment glavni promenade u Bukureštu, u Rumuniji. I činjenica da recimo da jedan od najvećih tehničkih izazova, ne mogu da dođu glavni rukovodioci iz Rumunije, čekamo i da dođu. Pitanje je i kad dođu, kad se vraćaju u Rumuniju, da li moraju da idu u karantin. Postoje drugi kanali komunikacije. Negde moraju lično ljudi biti zbog fizičkog potpisa. E pa to ne znam, da objasnim. Imamo pitanje, naravno, koje nam je posebno izazovno oko predaje kompletne dokumentacije bioskopa. Tu je vlasnici su iz Zagreba, iz Hrvatske. Pa mislim da su u problematičnom stanju, što se likvidnosti tiče. Ne, da, to jesu. Pa naravno, ta profesija, ta biznis je strašno ugrožen. Ne u promenadi u Novom Sadu, nego u svim objektima.
Dakle, da ja verujem da, da ćemo sa i relaksiranjem ovih mera i otvaranjem granica i oni moći da dođu i da možemo to sve da kompletiramo. Ponavljam, oni su, ako mogu procentima, kažem, uradili 97 ili 98% svega što je trebalo. Ostalo je 2-3% da urade, da se sravne dokumenti, ali mi nećemo ništa požurivati, odnosno radit ćemo u skladu sa zakonom. I ponavljam, radit ćemo isključivo u skladu sa zakonom. Ali... A u interesu nam je da oni rade. Pa zbog ljudi koji rade tamo. E, što se tiče ljudi koji rade. Oni gledaju pravcu gradske kuće, oni je dva straže pomoć, gospodine Vučeviću. Što se tiče zakupaca koji rade, apsolutno. Koji ne rade, njihovih zakupaca, od kojih se traži da plaćaju punu cenu zakupnine, ako je to tačno, vi mi sad kažete, ali je to neki partner grada. Da li je tačno i da li mogu da postupaju, da budu odgovorni kao recimo grad Novi Sad, koji izašu u susret svojim zakupcima, dajući im mogućnost da tu zakupninu odlože, plate na rate sve dogodine zbog epidemije koronavirusa. Izvinite, šta je sa zakupcima? Oni traže vašu pomoć. Jedva sam čekala da dođete od prošlog petka da vas to pitam. Da. I šta je sa radnicima? Da, sad ja mogu. Da. Hvala. Što se tiče zakupaca, apsolutno snažno podržavam i grad stoji iza njihovog zahteva da se drugačije definiše naplata zakupnine za ova dva meseca kad ne rade. Oni ne rade sad i posle ukidanja vanrednog stanja i po meni su opravdani njihovi zahtevi za oslobađanje zakupnine ili za neke popuste. Ja ne mogu da utičem. Mislim da bi bilo u interesu promenade kao zakupodavca da pomogne svojim zakupcima da prežive, da je lakše izdržao ovaj period i da nastave da rade. I ja sam to otvoreno i učinio kroz pismo koje sam uputio rukovodstvu promenade u Bukureštu sa predlogom da urade isto ono što je radila i država i grad i ostali šoping centri u Srbiji, pa i u Novom Sadu. Pa i Spes je šoping centar i Big je šoping centar, pa su davali popuste ili oslobađali zakupnine, u zavisnosti od dogovora. Imao sam sastanak i sa predstavnicima Privredne komore i sa predstavnicima većeg dela ili da kažemo mali zakupac ovih lokala koji su više i lokalni lokali, da nisu veliki svetski brendovi, nego vlasnici su, da kažem, novosadske kompanije. Ali su isto u položaju kao svi, ali svi se traži da plate 100% cenu. I oni su apsolutno, rekao bi da je i Nacionalni javni servis imao juče na Dnevniku korektan vrlo izveštaj, da su na istoj liniji kao i mi i da je i njima u interesu da ovo što se tiče dokumentacije sve istraju i da će oni naravno pokušati se izbore za svoje pravo. Mi ne možemo da arbitriramo. Pa ja imam danas neko neformalno... Nemala, sve to čudno. Ja sam sigurno čula gradonačelnika ovog sada poslao pismo vlasnicima. Pa neformalno obećanje da će od utorka dati odgovor promenada. Da li će to ispuniti, vidjet ću. Ja nisam promenada, ne mogu da odgovaram. I to su mi imputirali da ih štitim, pa ste videli da ih ne štitim, da sam ih zatvorio. Ja sam u ovih 8 godina pokazao da nema niko privilegovan položaj. Prvi put kad neko prekrši zakon ili uđe u konflikt sa zakonom ili interesom grada Novog Sada, mi primenjujemo sve mere. Ali ja neću da vodim nikad politiku da vičem da ćemo oterati fabrike, da ćemo spaliti zgrade, da ne treba da se gradi, da ne treba da se razvija. Ja ne vodim tu politiku, to nije moja politika, ja ne verujem u te stvari. Ja neću da lažem Novosađane. Ja neću da obmanjujem da može da vam se grad razvija, da nemate gradilišta. Da može da vam se grad razvija, da ga vi konzervirate i da živite kao u 19. veku. Prosto taj palanački mentalitet koji neko pokušava da namete na ovom sadu je za mene neprihvatljiv i vrlo tesan za Novi Sad. Ja se borim sve vreme ovih 8 godina da Novi Sad bude što ravnopravnije tretiran u nacionalnim okvirima. Da ne budemo jedna od opština. Nego Novi Sad mora da ima poseban status u smislu i korespondencije s nama, i podrške, i komunikacije, i izveštavanja o Novom Sadu. To je ono što ja to rizikujem kao političar kada kažem da zameram i vašoj kući, da nekada Novi Sad svede jednu od opština u Vojvodini. A to ne možete to da uradite. To je ponižavanje Novog Sada. Ja imam prijatelje u svim opštinama. Već imamo i stranačke kolega, tamo predsednici opštine. Ili koalicijom i partnerom Saveza Vojvođanskih Mađara. U 3 opštine, ako se ne varam. U Vojvodi. Ali ja vam kažem, a nije normalno da Novi Sad bude u izveštajima jedna od opština u Vojvodi. To je kao kad bi Beograd hteli da svedete da je u Srbiji jedan od gradova.
A uvek ima poseban status. A nije možda to nekad vaš utisak? Prosto i vaše, i vaše da kolege, ja bolj... bili smo... Meni je nekad nevjerovatno da su beogradski mediji zainteresovani šta se dešava u Novom Sadu. Da mi u Novom Sadu ne možemo da plasiramo informacije. Mm-hmm. Da u Novom Sadu nema... teže probijate u Novom Sadu informaciju o vrtićima nego kroz beogradske medije. To mi nikad, meni to neće nikad biti jasno. Ja ne mogu to da dočaram sebi ili da objasnim, ali možda to nije ni bitno. Ili nije ni bitno. Znači, ne, što se tiče, ne, što se tiče promenade, što se tiče imamo, partnera imamo vašeg Nepija. Što se tiče promenade ili Nepi, Rocket, Castle, kako mislim, se zovu. Prosto kako Privredna komora učestvuje u svemu tome da. I šta ona... Dobro, izvolite. Privredna komora se javila sa predlogom da se pomogne zakupcima. Ja sam prihvatio taj predlog, uključio se, uputio to pismo, dostavio kopiju tog pisma i zakupcima da vide da smo intervenisali ili pokušali da se zalažemo, da mi ne možemo kao grad odredimo cenu zakupnine, ali stojimo iza tog, po meni, opravdanog zahteva zakupaca. Ja nemam moć da se mešam u te privatne obligacione odnose. To je privatna inicijativa, privatna imovina, privatna firma, kompanija, investicija. I njima hvala što su investirali toliko para u Novom Sadu. Ali morat će poštuju sve u skladu sa zakonom da bi radili. I ja verujem da će oni to vrlo brzo ispuniti. Ja verujem i ponavljam da su mnogo toga uradili u ovom periodu. Mnogo toga su uradili, otklonili sve ono što im je inspekcijski naloženo. I to pokazuje da im niko nije ništa popuštao. Da im niko ništa nije popuštao. I verujem da treba da pomognu zakupcima, da ostanu u lokalima, da nastave da rade i da promenada se opet takmiči sa postoje drugim tržnim centrima. A ja ne isključujem da će za 5, 10, 15 godina doći neki novi tržni centar. Da nećemo znači, sad oglasiti... nije pat pozicija. To ne, nije zanima. Pat pozicija. Pozicija čekate odgovor aktivna. Do utorka. Pozicija čekate... aktivna. Mi igramo, igra se, mislim, ta šahovska, ako možemo tako se reći, partija, ali ne nadmudrivanja, nego rešavanja svih procedura. Konstantno, mislim da u četvrtak imamo conference call sa predstavnicima iz Rumunije, pošto ne mogu da dođu. Mm-hmm. Imamo obećanje da će Zagreba stići dokumentacija. Ili da je deo već stigao, sad više ne toliko imam podatak i informacija. I danas je bio sastanak u gradskoj kući vezano operativno ljudi koji su uključeni. Puno nam pomažu i ljudi iz protivpožarne policije, zaista hvala im na tome. Zaista smo tu dobili onakvu podršku uprave ili sektora za vanredne situacije, gospodina Marića. Pa nikom nije u interesu da promenada cela... ne, naravno, zabranite. Nama je interesu promenada radi i navijamo da promenada pomogne zakupcima da im razume oko zakupnine za ovaj period. Da mora da ih razume i moraju da budu solidarni da podele ovaj teret. Da li njihova neki drugi projekat ovde u Srbiji, da li ljudi imaju slično takvo iskustvo? Oni su gradili tržne centre. Oni su kupili. U Kragujevcu ili gde? Kupili su u Kragujevcu. Dobre. Mislim da je Plaza centar, da ne pogrešim. Mislim da isto nisu tamo dali popust zakupcima. Uh-huh. Ali tamo rade, su kupili već gotov tržni centar. Da, ali ja verujem da će to biti kraj maja, početkom juna. Neću više da verujem slepo na obećanja, ali verujem da ćemo 10-15 dana, verujem da će izaći iz te situacije. Nadam se da će moći da dolaze, da šalju te dokumentacije, da dođu da potpišu ono što treba potpišu. Imali smo, eto, imamo trenutno i tu otežanu okolnost da nema i dalje tog putovanja međugraničnog kako bi bilo u redovnim okolnostima. Jer nije samo pitanje da oni dođu u Srbiju sa PCR testom starim 72 sata, nego je za njih problem i kad se vrate u Rumuniju, jer onda idu 14 dana u karantin. I ne mogu da donose PCR iz Srbije, ali nisu naši državljani. Jasno. Nego mislim, se vraćaju u svoju matičnu državu. Prosto da, pratimo te. Mislim, pratimo se odnosi, kako se a ponavljam, otvaraju. Mislim da moraju naći razumevanje za zakupce. Ne mogu da ja to odlučim umesto njih, ali ja da sam na njihovom mestu, ja bi seo i dogovorio sa zakupcima i gledao da oni budu zadovoljni da ostale da rade, da prave biznis ovde. Da, možda ćemo do sledećeg petka, možda će biti otvorena. Znači, po vama ne mogu to da kažem. Dana, ne mislim da će biti do sledećeg petka, ali verujem da će do kraja ovog meseca. Ako budu radili sve ono što treba. Falim, ponavljam još samo par koraka. Dobro. Ja pitam zbog svih zaposlenih. Mislim da nekako smo navikli promenada. Ja pričam i zbog zaposlenih. Ja pričam i zbog investitora, i zbog zaposlenih, i zbog građana. Koji isto tu dolaze. Pričamo i zbog celog Novog Sada. Ali ponavljam, dok ne ispune uslove, ne mogu da rade. Dobro. Tačka. Dobro. Spomenuli smo ovaj 15. maj, zašto je važan? Zato što je danas ističe rok za plaćanje one rate za porez. Nismo prošlog petka stigli do te teme. Elektronska uprava je nešto što i posle hakerskog napada veliko koji je Novi Sad preživeo funkcioniše i dalje u Novom Sadu. Da li su tu, koji su sada rokovi, sve službe rade? Sistem je potpuno vraćen u normalu što se tiče ovog roka za plaćanje poreza. Da li je liberalizovan? Jeste i produžen. Hoću da se zahvalim građanima Novog Sada, Novosađanima, zaista naplata poreza ova prethodna dva dana ide veoma dobro.
dobar odziv. I još jednom se pokazuje da u Novom Sadu postoji ta svest kod većine građana da izmiruju obaveze, kao što su veliki broj izmirivao obaveze prema informatici za vreme marta i aprila, kada nisu imali obavezu da izmiruju. Mislim, nismo ih dužili, nisu bili u docni, nema kamata. Imali su mogućnost da to plate odloženo bez bilo kakvih dodatnih troškova. Ide vrlo dobra naplata poreza na imovinu. Imamo veliki broj zahteva, govorimo o hiljadama, vezano za otvaranje naloga za elektronsko kontrolisanje poreza na imovinu, odnosno dugovanje ili stanja na računu i plaćanje. Možete elektronski da platite. Ja pozivam sve građane Novog Sada koji su u toj mogućnosti tehničkoj, a mislim da nije ništa komplikovano, da iskoriste to pravo i ne more da čekaju više rešenje, da im se uručuje da li je to stiglo u maju, junu, julu, pa da li onda im se računa kamata, ne računa i kako to uvek ide. Građani znaju da to plaćaju kvartalno i da je sad i taj period plaćanja poreza na imovinu, upravo ovo što ste vi sad spomenuli. Ali i uz račun informatike koji je podeljen, imate tačno modalitet i pozivnicu za plaćanje poreza na imovinu preko sajta Gradske poreske uprave. Urađeno je to zajedno sa Poreskom upravom Republičkom i zaista sve funkcioniše najbolje. To nije platforma ova koja je bila adirana ko hakerske, sve je bezbedno. Jesmo li vas pitam? Ne. Jesmo li bezbedni sad? Jesu li naši podaci bezbedni? Pa ne znam da ste videli, da li ste videli izjavu Angele Merkel od pre neki dan? Pa jesam, kako da ne. Da. Pa pričali smo mi tamo da je to globalni problem. Da su oni, da je Nemačka najrazvijenija evropska država. Nemačka, najrazvijenija evropska država. Jedna od najrazvijenijih svetska velesila. Da kancelarka se izjašnjava oko hakerskih napada na njihove sisteme. A ovde imate pametnjakoviće koji nisu završeni studije ono što su studirali neuspešno, a nisu studirali IT sektore. Pa nam oni drže predavanja, a smo mi bili nepripremljeni i takve gluposti. Napada vas bre, to je... Predsjednička kampanja u Americi je bila uzdrmana. Ma bila i birački spisak jedne Rusije, Ruske federacije je bio napadnut. Da vam kažem, to je... Pred evropske izbore u Beču. To je isto jedna tehnološka pandemija. Uvedeno sve u pitanje, da. Tehnološka pandemija. Tako da, ovo je potpuno bezbedno, okej. Može da se koristi, pozivam sve građane. Ne morate idete na šaltere, ne morate gubite vreme u redovima, ne morate čekati da vam se uručuje rešenje. I još nešto, štedimo na poštarini. I na tom sajtu Gradske poreske uprave s jedne strane vam pokazujemo u zelenoj boji sve ono što smo uštedeli kad platite elektronskim putem porez na imovinu. Mi ne moramo da plaćamo i vi ne morate da plaćate poštarinu za ona rešenja. To ide vam sve u zeleni ekodinar, odnosno za ozelenjavanje Novog Sada. Tako da imamo jedan merač koji nam pokazuje koliko smo uštedeli kroz elektronsko plaćanje za manje štampanje papira, manje poštarine, uručivanje. To automatski prebacujemo, znači te pare nigde ne sakrivamo, nego automatski prebacujemo na ozelenjavanje našeg grada Novog Sada. A mislim da ću u jednom od narednih epizodova s prijatno obraditi. Ne, ja ću to provjeriti do sledećeg petka kako to radi. Pogledajte vizualno kako jako su lepo uradili. Dobro. I sve dnevno se ažurira, prati se, možete da vidite, odnosno kako imamo uštede, kako imamo nove naloge, kako se plaća kroz taj vid. Ne samo se otvaraju nalozi, nego kad se plaća. Znači, nemamo potrebe da uručujemo, nemamo potrebe za papirologijom, nego elektronski plaćamo. Tako mi tu uštedu, ono je oko 70 dinara, 80 dinara, ne pogrešam, sada je uvezano poštarinu, mi odmah prebacujemo na zeleni dinar. Zbrojite, mi imamo oko 185.000 u Novom Sadu poreskih obveznika, odnosno rešenja o porezu na imovinu. Koliko je to zelenih dinara? Dosta. Kad bi to uradili, onda izračunajte. Pa donećete na vi kad budete imali presek stanja. Mi ćemo provjeriti kako to izgleda. Tako da, ide to sve dobro. Polako vraćamo život u normalu. Dobar je trend, kažem da nemamo 5 dana nikog zaraženo, nikog od zaraženog. Nijedan građan nije zaražen. Naravno, to ne da nam za pravo da se neodgovorno ponašamo. Zabrinjava me to da vidim sve manje maski na licima. Pa vidjet ćemo ako budu drastične kazne za nenošenje maski. A ne mogu to da isključim da nećemo. Da, za nenošenje u prostoru gde je to neophodno i nepridržavanje svih onih mera, onda će verovatno biti i kazne. Ali, gospodine Vučeviću, kako to, šta je ova korona učinila? Da li je to naprasno doneta odluka o prodaji Radničkog univerziteta posle? Da nije. Posle koliko? Imali ste više vremena da stavite na papir šta i kako posle silnih pokušaja o pronalaženju zakupaca, dogovora sa vladom, dogovora sa IT nekim, pregovora sa IT klasterima. O svim raznim modelima smo pričali i sad u službenom glasniku objavljeno. Javite se ako ćete. Da vam kažem, dugo to traje. Nije to
20 godina. 20 godina je prošlo od kako je zgoreo Radnički univerzitet. Tačno 20 godina. Da, koje, da. 2020. 2000. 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
ljudskog života i nerešenog statusa. Da ne ulazim u to kako je naplaćeno osiguranje, reosiguranje i šta se dešavalo i zašto to ništa nije uspelo da se rekonstruiše. Posle imovinsko-pravnog vrlo komplikovanog odnosa, da grad gubi čak i vlasništvo na radničkim univerzitetom, odnosno to odlaze u neke druge pravce. Mi smo uspeli da, zahvaljujući dogovorom sa Novosadskim otvorenim univerzitetom i Republikom Srbijom, dobijemo, ako ne varam, sa prošle godine vlasništvo nad... Vratilo na grad, tako je. Tako je i od tada smo mi konstantno u naporima kako to da rešimo. Imali smo i uknjižbu nekih delova koje nisu bili uknjiženi i moram vam kažem da smo imali, da podsjetim, da smo imali neobavezujući javni poziv. Jeste, evo sad gledam, prisjećam se, tri ponude. Koji nisu obavezujući, ali nama je interesantno bilo, mi smo taj poziv koncipirali tako da mogu da se urade ponude i za javno-privatno partnerstvo i za klasičnu kupo-prodaju. Da vidimo šta je interesantnije za tržište. Ovo tri ponude, sve tri su sadržale kupo-prodaju, s tim što je jedna dala alternativno i javno-privatno partnerstvo. Naša je procena, tima koja je radio koncesiju i apoteke i sve ono što smo radili, i poziv koncesije za garaže, da je mnogo elegantnije i sigurnije za grad Novi Sad da ide na klasičnu prodaju, da ne komplikujemo te odnose. Vrlo je teško to utvrditi i kako bi funkcionisalo to partnerstvo ako bi išlo to. Ne kažem da nije moguće, ali za nas je u ovom trenutku prihvatljivije da probamo da prodamo Radnički univerzitet i da investitor, naravno, ga rekonstruiše ili sagradi novi. To je pitanje sada od provere statike nakon svog ovog perioda. Naravno, poštujući urbanističke planove i neće biti nikako moguće da to bude stambena zgrada. Znači, govorimo samo o poslovnom objektu, da ne bi to sad opet neko krenuo da drugačije tumače. Podrum, prizemlje, 13 pratova, ima 6.500. Da, isključivo poslovna zgrada. 6.500 kvadrata, 13 pratova. Oglasili smo prodaju, početnu cenu odredila poreska uprava. Poreska uprava, državna, jedina ovlašćena. Oko 2,8 miliona evra. I 1 milion evra za zemljište, znači 3,8 miliona evra. Ako uspemo, prodamo i za više, bit će super da grad proda. Oglasili smo, čekamo, imamo da li će biti zainteresovanih investitora. A koji su tu rokovi? Koji je tu rok? Kako to ide po zakonu? Pa dobro, ne znamo. To je sve javno oglašeno i nadam se da ćemo biti uspešni. Ne mogu da garantujem da ćemo uspeti da prodamo, a u interesu nam je da prodamo, da vidimo investitora koji će da napravi, da li tamo hotel, da li da neku IT zgradu, centar IT-a, da li office space za kancelarije, šta god budu odlučili, govorim o poslovnom sadržaju. Mi ćemo to, da kažem, podržati u smislu da im pomognemo administrativno, a podvlačim, može da se koristi samo za onu namenu koja u ovom trenutku urbanistički postoji, a to je da to poslovna zgrada bez nekog preciznijeg navođenja u smislu da li može biti hotel, da li može da bude poslovna zgrada sa kancelarijama, da li može da bude... Znači, isključivo poslovni objekat. Ne prodajemo da tu neko sutra napravi stanove. Da se razumemo. Nudit ćemo mi odlične lokacije za stanove, vrlo brzo. I nadam se, 9. juna je zakazana prodaja Radničke 32. To ćemo da vidimo. Da li ćemo da dobijemo kupca. Tu je vrednost preko 900 miliona dinara. Čeka nas prodaja Radničke 2 posle, krajem godine ili u drugoj polovini godine. To je da su one bile ružne barake, da nam je nekad, da su ljudi stali u šalterima. Zato sam vidio, u službenom listu je zajedno objavljeno za to nekoliko lokacija, ali tako da grad prodaje. Radnička 2 nismo još oglasili prodaje, ali će ići Radnička 2 i verujem da ćemo imati novih investicija, to će nam obezbediti nove prihode za budžet, iz toga ćemo asfaltirati nove ulice, graditi nova obdaništa, pomagati socijalno ugroženim, kupovati električne autobuse, voditi računa ekologiji grada, razvijati naš Novi Sad. A ima li šanse, gospodine Vučeviću, evo sad izvanično znamo od predsjednika Nacionalne službe za zapošljavanje koje su izvanično po podacima statističkim najugroženije grane privrede, ugostiteljstvo, hotelijerstvo, turizam. Oni su doživljavali poslednji godin ekspanziju u Novom Sadu zbog brojnih festivala, između ostalog i zbog Exita. Nama se epidemiološka slika menja iz dana u dan. Evo, za sad su dobri trendovi. Sterino pozorje je zakazano novi datum, kraj avgusta, početak septembra. Dakle, imat ćemo priliku da idemo na Sterino pozorište. Neke manifestacije su koje trebalo da budu održane, pomerile su samo termine. Da li ima šanse
da exit ipak bude ovog leta, krajem leta. Pitam vas zbog svih onih koji žele, koji su već kupili karte i koji se nadaju i koji očekuju da će ovo naše opuštanje i sve najave da će nam biti jedno leto epidemiološki, verovatno mirno, moći da iskoriste, da dođu Novi Sad iz unutrašnjosti, vidjet ćemo dakle još mogu. Dakle, da li ima šanse da exit preživi ovo leto i 20 godina ipak bude proslavljeno Naravno. U Novom Sadu? Pa što se tiče generalno turizma, mi smo, nažalost, tek kada smo doživjeli ovu situaciju sa COVID-19, svi, mogli da razumemo kakav smo napravili iskorak ili plus u pogledu turizma i koliko smo mi imali, govorit ćemo sad samo o Novom Sadu, a to možda kažemo i za Vojvodinu i za celu našu državu Srbiju, koliko smo imali veliki broj turista i kako je to raslo bukvalno iz dana u dan i koliko je to grupa turista, inostranih turista bilo u centru grada, na Petrovaradinskoj tvrđavi, u restoranima, u hotelima, koliko smo imali događaje, koliko je tu stvari pokretalo tu granu privrede koju ste vi sa pravom apostrofirali kao možda i najugroženiju nakon svega ovoga. Ja verujem da ćemo mi morati kroz turističku organizaciju Novog Sada budemo spremni da se borimo i za domaće turiste u toku ove godine. Mnogo više nego što smo možda to ranije. Možda su se malo više opustili i više orijentisali na inostrane turiste koji su imali i veću stopu rasta u pogledu noćenja pre svega u Novom Sadu. Dobra vest je da će ovih 400.000 vaučera novi koji će Vlada Republike Srbije, odnosno Ministarstvo turizma podeliti, obuhvatiti i Beograd i Novi Sad. Znači, ovaj put će ti vaučeri moći se koristiti u dva najveća grada, što je dobra vest za naše hotelijere, što je dobra vest za naše ugostitelje, znači da ćemo se boriti za neke turiste da dođu i da provedu vreme. Ja verujem da najveći deo građana Srbije će letnje godišnje odmore provesti ipak u Srbiji i verujem da će tu Novi Sad biti mnogima iz drugih krajeva Srbije interesantan da dođu, da ga posete, da vide i grad, i Frušku goru sa manastirima, vinarijama. Imamo najlepši spa centar u Srbiji, ne samo u Srbiji, nego bolje i od mađarskih, slovenačkih, hrvatskih na Fruškoj gori, u Vrdniku. Tako da imamo šta da ponudimo zaista i u kulturnom sadržaju, turističkom, da se vidi. Tu nam je Dunav, naravno, velika atrakcija. I da se na taj način pomogne, da se na taj način pomogne hotelijerima, gostima. Što se tiče exita? Ma da, ajte, za nas koji bi na tvrđavu ove godine. Razumem, morao sam da napravim ipak jedan osvrt na celu tu poziciju grada u oblasti turizma. Mi smo često, pre svega, zahvaljujući vašoj emisiji, bili u prilici da pričamo o turističkim uspesima grada Novog Sada i vi ste to uvek isticali u smislu pitanja i tražili da se izvrši analiza kako nam stanje u oblasti turizma. Što se tiče exita, bit će onako kako budu rekli lekari, kakva bude epidemiološka situacija. Doneće se odluka tako što će se proceniti zdravstveno stanje i nakon toga organizacione kapacitete i sposobnosti. Nije doneta odluka, ali ja ne... Znači nije sve još zakucano. Ja ću pokazati na koji put da kažem. Nije doneta odluka po meni, uz veliku ogradu da je to moj stav, a ja nisam ni epidemiolog, ni infektolog, ni imunolog. Rekao sam kakav imamo sad trend u Novom Sadu i ne znam šta će biti u narednih 15 dana, to niko ne zna, a kamoli za dva meseca. Ja mislim da ako može da se održavaju takve festivale, onda govorimo o 8. mesecu, odnosno avgustu. Rekao bi da nije u opticaju, to je moj stav, da nije u opticaju onaj redovni termin exita. Što verovatno i exit odgovara sa moje tačke gledišta, da im je bolje da bude kasnije nešto, da mogu da pripreme, da pre svega bude epidemiološki sve bezbedno i da mogu da pripreme koncerte. Mislim ja da će oni ikoga ugroziti, ali po nekim posebnim merama, znači samo da vi kažete da li je zakućena ta odluka da ga neće biti ili postoji šansa. Ako lekari kažu, ako stručni sektor u okviru kriznog štaba proceni, to će biti odluka na državnom nivou. To ne može da bude samo lokalno. To nije samo lokalno. Jedna od najvećih manifestacija naše države. Pitanje granica, granica carina, svega. Ako pre svega da se vodi račun o bezbednosti i onda da se na ovaj način ipak pomogne i ekonomiji grada. Da napunimo hotele, da napunimo... Gledat ćemo, vidjet ćemo da ćemo moći da se kandidujemo za jedno košarkaško finalno takmičenje, ali bez publike u 7. mesecu. Što bi opet napunilo naše hotele. Ne bi bilo publike, gostiju, navijača i toga ne bi imali to, ali bi
došao toliko ekipa da bi napunili naše hotele i da se takmiče. Ako budemo mogli to da se kandidujemo. Dobro. Znači, da pomognemo našim hotelijerima. Znači, bitno mi je to samo da mi kažete da li je ta odluka doneta, da ga neće biti. Nije još uvek nije sve zakucano. Nije, čekamo da vidimo kako će se situacija razvijati. Pričali ste o tome, ste sa Dušanom Kovačevićem. Pričali smo sa premijerkom Anom Brnabić. Pričamo, naravno, kažem, ponavljamo na to. Pričali smo i s lekarima. Pričali smo sa epidemiolozima. Dobro, znači, 2020. Neće to neko da neće biti neke jednostrane procene. I niko se neće igrati. Pre svega ja neću dozvoliti da se iko igra sa zdravljem Novosađana. 2000, ove godine, dakle, neće moći, ali možda već 2021. hoće, 2022. hoće sigurno moći brzim vozom od Beograda do Novog Sada stigne za 20 minuta i na taj exit. Pa pitam zato što je danas premijer Mađarske u gostima ovde u Srbiji. Ja verujem državni koji je vrlo često ovde i strašno imamo dobru saradnju i unapređujemo te odnose. I mnoge stvari iz istorije smo naučili i o prijateljstvu dvaju naroda, zahvaljujući tim sjajnim bilateralnim odnosima, prvenstveno bilateralnim između Srbije i Mađarske. Predsednik Srbije i premijer Mađarske, Viktor Orban, su danas u Beogradu. I jako mi je zanimljivo to, gospodine Vučeviću, pošto pričamo o tom velikom projektu koji će mnogo značiti za Novi Sad, jer brza pruga prema Budimpešti prolazi kroz Novi Sad. Vijadukt smo videli kako napreduje. Ono što mi nismo znali, a iz istorije našeg sopstvenog naroda, većina nas, verujem da ste vi znali, jeste da je Miloš Obrenović kupio deonice za svoje vremeno za izgradnju onog tunela Budimskog i danas je premijer Mađarske, recimo, dobio na poklon od našeg predsednika. Jako je zanimljivo. Dakle, dokument, odnosno kopiju izveštaja o tome, koja svedoči o tome da su naši narodi zajedno regulisali i učestvovali u tom regulisanju plovidbe Dunavom od 7. novembra 1834. godine. Da su mađarski inženjeri tad bili. Tako je. Oko Đardapske klisure, naravno, da, govorimo o tom delu. Da. Tako je. Pa, hoću da o vezano, tome, o Dunavu, vezano, o tim velikim projektima samo završimo. Što se tiče brze pruge, brza pruga Beograd-Novi Sad, ja verujem da to u drugoj polovini ili krajem sledeće godine da ćemo imati i da ćete za 40-ak ili možda i manje minuta biti centar Novog Sada, centar Beograda vozom, bez brige o parkingu, da li imate gužvu u gradovima i druga pitanja. Mnogo su bitni dobri odnosi Srbije i Mađarske. Mnogo su bitni za nas u Vojvodini ti odnosi. Nikad bolje nisu bili odnosi između Srba i Mađara, između Srbije i Mađarske. To se reflektuje na svakom polju. Od stanja u opštinama i gradovima do ekonomije, spoljne politike, pa ako ćete i bezbednosti, ako ćete i zdravstva. To sad je već očigledno da postoje neskriveni prijateljski odnosi između premijera Mađarske Viktora Orbana i predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i da ti odnosi jesu i partnerski, ali su i prijateljski i da samo takvim putem možete da gradite još čvršću i još plodonosniju saradnju. Nama je Mađarska postala, da kažem, glavni zastupnik Srbije u Evropskoj uniji. Na nikom, to moramo da razumemo. Iako postoje 5 država Evropske unije koje nisu priznale takozvanu nezavisnost Kosova, niko ne zastupa tako čvrsto stavove i bori se za interese Srbije u odnosu prema Evropskoj uniji kao Budimpešta, odnosno mađarska vlada. I na tom moramo da im budemo zahvalni. Postigli smo sporazum oko onih svih istorijskih nedoumica, otvorenih pitanja, ostavili određene stvari istoričarima se bave, ali postigli je taj nacionalni konsenzus i rekao bi, u istoriji nikad nisu bili bolji srpsko-mađarski odnosi, što je mnogo bitno za ovaj region i radujem na ta saradnja između Srbije i Mađarske. Pogledajte samo koliko su se ta dvojica državnika i Vučić i Orban sastali u prethodnih 2 meseca i za vreme pandemije, odnosno i dok je bilo mnogo teže stanje, da je bio taj stalni kontakt. I ministar spoljnih poslova Sjarto dolazi u Srbiju veoma često. Mislim da nemam ministar spoljnih... I odlično govori srpski. I odlično govori srpski. Prilike godine danas smo se to i uverili. I komesar Evropske unije ispred Mađarske je zaista onako otvoren za Srbiju i za saradnju i na tome im hvala. A ove istorijske detalje su zaista za nas fascinante. Eto da je 1834. da je tada Ugarska, odnosno Mađarska, zajedno sa Srbijom, koja je tek kretala u nezavisnost od Turske imperije. Koje smo zajedno zaustavili tamo kod Zemuna. Zajedno, da. Pa ne samo kod Zemuna, bilo je više bitaka
Mi imali smo i Slankamenačku, i Sećansku, i Petroradinsku ovde kod nas, koja je verovatno bila ključna. To vas pitam, zato je Dunav ključan, veliki projekti su značajni i to je taj život koji se nastavlja. Mađarske i Srbije je mnogo bitan i ponavljam, to vam se direktno odmah odrazi na stanje u Vojvodini, sad tako da kažem. To mi u ovom delu Srbije, u ovom delu Srbije u Vojvodini možemo najbolje dosaditi. I tu je velika uloga i gospodina Ištvana Pastora. Da ne zaboravimo to, da ne prećutimo. Znači, Ištvan Pastor, ne mogu kažem da je kumovo, bilo bi možda pretenciozno, ali je svakako pomogao da budu dobri. Tako se kaže, ja sad gledam, ja mislim što na vreme, tako se kaže u našem narodu. Da budu dobri odnosi i da Orban i Vučić imaju zaista saradnju koja treba bude na ponos oba naroda i obe države. I ko nije skoro bio u Novosadskom pozorištu, evo prilike da ode da vidi renovirano Novosad, potpuno renovirano Novosadsko pozorište, počet će da radi kad se steknu. Naravno, svi uslovi, zahvaljujući gradu Novom Sadu. I otvaramo novi kulturni centar, kulturna stanica, izvinjam se, na Telepu, Pete Fišandor, i njega renoviramo tako da ćete vidjeti na Telepu još jedan koji je to vezan za Mađarsku nacionalnu zajednicu, jedan novi objekat koji je potpuno rekonstruisan. Nemojte zaboraviti da Orban sa Vučićem bio pre 4-5 godina, pogrešno mislim 5, u poseti studentskom domu Evropa. Tako je, na Telepu također. I tad sam mogao, bio sam zajedno sa njima i mogao sam da osetim da se radi zaista ozbiljnom državniku lideru. Osetite energiju kada on uđe u postavlju. Pričat ćemo o tim vezama i sledećeg petka. Hvala vam puno i pričat ćemo o realizaciji projekta Srbija 2025, koji je ključni infrastrukturni projekat za dalji razvoj i Novog Sada. Hvala puno, gospodine Vučeviću. Vidimo se sledećeg petka, tako u isto vreme, na istom mestu. Prijatno večer i svako dobro. Thank you.